A gde su moji roleri? To nije fair, mislim, to je još par centimetara u visinu Taša, a ja onako, mislim, bit ćemo smješni kao Divac i Željko na proviziji. Sad sam se baš pre snimanja smeli. Ove, naravno, neću ja da bežim, ove, ovako ću da pričam na kraju. Hajde da kažemo, hitovi leta, već smo to spomenuli u toku emisije, Grand produkcija i bit će to veliki hitovi naših najvećih zvezda. Te će se jedna pesma, Tašina, također naći na ovoj kompilaciji. Evo vidite, jedan osmišljen scenski nastup i za mene jedan efektan motor. I dobro, ovako, jedan Tašin drug, čini mi se, jel tako? Vi se družite? Jeste, prvo hvala na ovako, na pohvali za scenski nastup koji će imati večeras priliku publika da vidi. Ove, hvala pre svega i Dunji koja se pobrinula, Dunja Flash, za sve to. Ove, moja velika želja bila da iskoristim svoju maštu odavno, još pre 4 godine, da se baš na sceni pokažem, pošto inače volim mnogo rolere, ali mislim da sad imam adekvatnu pesmu baš za to. I naravno tu je moj drug Momčilo koji večeras nekako nam je, kažem, dobrodošao kao onako jagodica na torte, što bi se rekla. Da bi scenski nastup je bio svakako onako puniji i bogatiji, da i ja imam rolere, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Da kažemo da pesmu koju ćemo sada čuti je Taša sama pisala, dakle i tekst i muzika. Pa jeste, publika je, mislim, navikla od mene da sam odavno sama autor i tekstopisac svojih pesama, pa tako je i slučaj sa ovom pesmom. Iskreno, ne bih ništa da prognoziram, sviđa mi se. Volila bih da se publici dopadne, to jest sigurna sam 100%. I šta da kažem nego da najavim pesmu Taktike. Taktike? Taktike? Da. Dobro, eto, očigledno Taša ima inspiracije na svakom koraku kad piše takve pesme koje ćemo čuti. Ima tu ljubav neka. Dobro, iskreno, ova pesma baš i nije autobiografska, pošto meni su taktike malo teža strana, ali verujem u ljubav, onu pravu za ceo život. Tako je treba. Taktike, slušamo. Idemo. Taša Kojić i... Momčilo. Momčilo na motoru. Slušamo vas i gledamo. Kad mi kažu, volim te samo.
loše kopije, kopije kad mi kažu